Svedoci smo da je velike polemike izazvala izjava arheologa Jovana Brmbolića da je u manastiru Manasija otkriven srednjovekovni grob sa skeletom i da izvesne indicije ukazuju da je to počivalište despota Stefana Lazarevića. To je direktno suprotno od naučne istine kojom je sredinom 80-ih učinjeno epohalno otkriće da je u Velikoplaninskom Koporinu posljednje počivalište posljednjeg srpskog despota. Dešava se u celom svetu da neko posle Kolumba pronađe Ameriku. Ali Kolumbo je bio prvi, šta možemo. Ja ne znam zašto pojedini ljudi to rade, ali verovatno neko želi da se proslavi, da privuče pažnju, da nešto postigne s time. Verujem da se tako nešto desilo i u manastiru Manasiji, gde su sada prekopavanja grobova koje vrše arheolozi, gde se priprema 600-godišnjica od osnivanja manastira Manasije. Možda je neko mislio da bi bilo veoma interesantno, veoma dobro i korisno za njih da kažu evo ponovo smo pronašli mošti despota Stefana Lazarevića, pronašli smo njegov grob ili tako nešto. Ja sam zbog toga i otišao u Manasiju da vidim šta je u stvari nađeno i u razgovoru sa gospodinom Brmbolićem, arheologom koji tamo vrši iskopavanja, kad sam ga zamolio da mi pokaže arheološke nalaze koji govore u prilog njegovih tvrdnji, on je rekao da tih nalaza nema, da on nije ništa pronašao. Onda sam ga ja pitao, a na osnovu čega ste vi objavili medijima i celoj štampi u stvari da ste pronašli grob despota Stefana Lazarevića? On je rekao da on to zasniva samo i isključivo na žitiju koje je pisao Konstantin filozof, i kad sam mu ja skrenuo pažnju da u tom žitiju postoji samo jedna jedina rečenica koja glasi da su ga sahranili u njegovoj crkvi u Resavi. Rekao sam, on je imao oko 70-ak crkava u Resavi, despot Stefan Lazarević. Manasija je jedna od tih crkava. Zašto to ne bi bio Koporin? Iskrenuo sam mu pažnju da je upravo on bio taj arheolog koji je pronašao grob u manastiru Koporinu 77. godine. On je rekao, onda sam ja bio mlad, moje mišljenje je sada da je taj grob ovde. Kad sam ga pitao šta je našao u tom grobu, on mi je kazao da je pronašao skelet. Ja kažem, taj skelet nisam vidio, ali sam video fotografije i na tom skeletu ne postoji ni jedan znak obolenja, povrede, hiruške intervencije, zarastanja rana, fistula i tako dalje, koji bi morali da se vide, jer postoje drugi istorijski izvori, ne samo žitije od Konstantina filozofa, istorijski izvori koji jasno govore da je sveti despot Stefan bio ozbiljno bolestan. Imamo niz pisama od kojih se neka čuvaju u Dubrovačkom arhivu, gde on piše Dubrovčanima skoro 10 godina i moli ih da mu pošalju lekara da dođe u Srbiju da ga leči. A oni prvo nisu hteli da mu pošalju nijednog lekara, jer je postojala neka svađa između Dubrovčana i despota Stefana zbog eksploatacije nekih rudnika i zakona o trgovini, jer je ovaj želeo da ih oporezuje, a to njima nije odgovaralo, pa mu nisu slali lekara. Poslije su hteli da mu pošalju lekara, ali nijedan lekar nije hteo da ide u tu divlju Srbiju toliko daleko od Dubrovnika. Takav je period vremena bio. I konačno imamo recimo i pismo mletačkog poslanika na dvoru kod despota Stefana koji piše duždu i kaže: video sam visokog gospodina, dobro se osjeća i više ne ramlje. Da bi neko ramao mora da ima bar jednu nogu kraću. I za početak, a ovaj skelet je čist, na njemu nema ničega. Prema tome, ne znam na čemu oni to zasnivaju. Gospodine profesore, da vas zamolim da se vratimo tih par decenija unazad i da nam opišete kako je izgledala ta ekspertiza u Londonu koju ste obavili. Ekspertiza je pre svega vršena u priprati manastira Koporina. U to vreme, interesantno je možda i za vaše slušalce da znaju, niko živi nije znao ni gde se Koporin nalazi. Pokojni patrijarh German, kad sam ga pitao, a gde je taj Koporin u kome
tvrdi vladika Hrizostom, tadašnji vladika Braničevski, da je nešto nađeno. Rekao mi je, kaže, nikad nisam bio u Koporinu, ali znam sigurno da se do Koporina teško dolazi. Tako je to izgledalo u to vreme. Tada sam upravo imao neki intervju za beogradsku televiziju i kad sam u razgovoru posle te emisije rekao i napomenuo šta se dešava i da bi dobro bilo otići u Koporin, ali da ne znam kako da se ide do Koporina, onda su mi oni rekli, pa mi bi mogli da organizujemo odlazak u Koporin ako bi crkva dozvolila da se ceo rad u Koporinu snimi. To je meni jako odgovaralo, jer želeo sam da se pred kamerama izvrši ekspertiza, da svaku stvar koju ja vidim mogu da pokažem, da se može fokusirati, da se može vidjeti i da objasnim na osnovu čega ja tumačim razne stvari, na osnovu kojih znakova. I to je tako rađeno, emisija je snimljena i više puta emitovana i jako bi dobro bilo kad bi ljudi ponovo vidjeli tu emisiju, da vide da oni koji se bave naukom ne izmišljaju stvari. A što se tiče rada u Londonu, tamo sam vršio hemijske analize da bih utvrdio neke pegice koje su se nalazile na površini kostiju, da li su to ostaci mira ili ne. I to je urađeno u Londonu. Isto tako, želeo sam da proverim svoje nalaze i među kolegama tamo, da bi bio siguran da ono što sam kazao, da je u stvari tako. To je trajalo 6 godina, samo da znate. Nije urađeno preko noći. Trebalo mi 6 godina. I sada neko želi da prisvoji kult despota Stefana, ali dobro. Htjela sam da upitam jednu stvar. Da li vi osjećate kao duhovno biće da je to posljednje počivalište despota Stefana? Interesantna je pojava bila u priprati manastira Koporina pre nego što sam počeo da radim. Pre svega treba da znate da je to bila Jugoslavija, da je bio komunizam, da su se ljudi još uvijek plašili mnogo čega. A ja sam zahtevao da kad ekipa uđe u manastir Koporin, a morali su prvo da dovedu struju do Koporina, pa da postave reflektore u prozore da bi se unutrašnjost manastira osvetlila toliko da oni mogu unutra da snimaju. Ja sam tražio da svi ima da se prekrste, da se očita molitva i zapale sveće. Tu je bilo i članova partije i raznih drugih, mogu vam reći da su svi sa radošću to prihvatili, samo su čekali da im neko kaže tako nešto. Sad kad su mi doneli taj kovčežić u kome su čuvane mošti, koje ja nisam pre toga video uopšte, ja sam rekao, evo sad prvi put mi donose ovaj kovčežić, ja ne znam šta se u njemu nalazi, ne znam ni da li su to kosti koje pripadaju osobi muškog ili ženskog pola. Ako su ženskog pola, dalje ne moramo da radimo ništa. S time sam počeo, u tom momentu se u crkvi počeo da širi jedan veoma prijatan miris. I vi ako pratite tu emisiju koju je televizija snimala, možete čuti da sam ja tada rekao svima, obratite pažnju na ovaj miris koji se širi crkvom u ovom momentu. Nije to pravi miris mira, to je jedan veoma prijatan, specifičan miris, to nije miro, miro malo drugačije miriše, samo miro. Ima vrlo često miro kojim nama vrše miropomazanje i nema nekog naročitog mirisa, možda ima malo više ulja u njemu, a malo manje mira, ali tad taj miris se proširio crkvom. I kako vi zamišljate despota Stefana? Mislim, bez obzira na to što ste ga sagledali sa te dominističke strane, kakav je on bio? Da li ga identifikujete sa osobom iz epske poezije, recimo? Ja njega zamišljam pre svega kao veoma duhovnu osobu koji je od malena vaspitavan u pravoslavnom i hrišćanskom duhu i to je on svim srcem prihvatio. Docnije kad je bio vladar, na njegovom dvoru nije bilo ni igre, ni pesme, ni svirke, ni bilo čega što bi moglo da odvraća pažnju od osnovne duhovnosti. Takav je bio ceo njegov život, on je bio vrlo veliki duhovnik i bio je prilično nesretan. Zamislite vi da je on
već sa 14 godina morao da odvede svoju rođenu sestru Bajazitu za ženu, što je jako teško palo i njemu i knjeginji Milici. Nimalo im to nije bilo lako. I docnije je morao da ide i da spasava tu istu sestru posle bitke kod Angore, kada je Bajazid izgubio rat. Sve su to bile strašne stvari, čisto lične prirode unutar svoje porodice, a pored toga morao je kao vazal da služi Turke, da učestvuje u borbi sa njima. Međutim, i u tim borbama njega su posebno cenili. Sam Tamerlan je rekao da je jedini koji je u ratu uspevao da pobeđuje njegovu armiju, to bio despot Stefan, i njemu je odao posebno priznanje i pažnju za razliku od njegovog dosta surovog ponašanja prema Turcima. Znači, on je imao neku jačinu u sebi, nešto što drugi smrtni ljudi nisu imali, i ona izreka da je imao tako oštar pogled i takve oči da mu niko nije smeo u oči pogledati, i to ima nekog značaja. Ljudi su to zabeležili, o tome se piše. Znači, imao jedan specifičan pogled, specifičan način ponašanja. Eto kako ga ja zamišljam, a ne onako kako ga opisuju kao pesnike koje je napisao slovo ljubve, a kad ljudi pažljivo čitaju to slovo ljubve, vide da on govori o hrišćanskoj ljubavi. To mnogi ljudi ne razumeju, misle da se radi o nekoj svetovnoj ljubavi. Ne, to je duhovna ljubav koja samo postoji u pravoslavlju. Радуйся, невесту, не